Dobro večer. Večeras pričamo o jednoj temi koja je po meni možda i najvažnija u ovom serijalu live-ova koje držim, ovo što sam počela krajem decembra i nastavila u januaru, a to je koncept unutrašnjeg deteta. I to će u ovom kratkom live-u ću pokušati da sažmem negde šta je suština, tako da ako vam bude zvučalo apstraktno, nema frke, stvarno je teško ukratko objasniti, ali ja ću se potruditi, tako da eto, ako budete imali neka dodatna pitanja, slobodno mi pišite u inbox, na mail, javite se da razgovaramo, znači dostupna sam. Sada ću da pređem na stvar na šta se misli kada se priča o unutrašnjem detetu. Ako ste gledali live od pre neki dan kada sam pričala o triggerima ili generalno znate šta su triggeri, to su one situacije kada vas neko dečje ponašanje toliko izmesti iz centra da znači prosto puknete, reagujete na način koji je potpuno neprimeren jednoj odrasloj osobi. Ako vam je neka prejaka detetova emocija prouzrokovala neku prejaku, potisnutu emociju u vama koja vas je preplavila i s kojom ne znate šta da radite. Ako primetite da, znači prosto upravo to, da je vaša reakcija nesrazmerna onome što intelektualno znate, da ne treba tako da reagujete, ali je ono što se kaže jače od vas. I ako je to reakcija koja nikako nije u skladu sa vašim godinama i iskustvom životnim. I kada primetite da je to zapravo ta neka dečja reakcija, to nije ništa neobično, zato što je to siguran znak da se aktiviralo to naše unutrašnje dete. I mi u svesnom roditeljstvu i pričamo o 3 dela ličnosti koje ima svako od nas, a to su upravo to unutrašnje dete, ego koji ga štiti, to je taj sklop mehanizama odbrane koji se formirao jako rano da bi pokrpio rupe, i treća komponenta koju sada težimo da razvijemo, a to je odrasli deo sebe. I sva 3 dela su tu sa razlogom i imaju neku funkciju i nijedan od njih nije sam po sebi loš. To baš želim onako da naglasim na samom početku, zato što je to česta zamka kada ljudi kreću da rade na sebi i onda skontaju da imaju te neke delove sebe koji ih ometaju da ispune svoje pune kapacitete, da žive punim potencijalom, da uživaju u životu i sve to. I to sad na neki način stoji, ali ti delovi sebe koje mi spoznamo da nisu baš najoptimalniji, nikako nisu delovi sebe koje mi želimo da odsečemo. Niti je to moguće, niti je to potrebno, čak naprotiv. To su delovi sebe koji zapravo i čekaju to neko prihvatanje i taj neki način da ne moraju da se bore za svoje mesto. I metafora koju sam čula na svojoj edukaciji, koja mi se jako dopada, pa prenosim i vama, je da bukvalno zamislite kako upoznajete tako koji deo sebe koji vam je nov, neku emociju koju ste uspešno potiskivali, pa je sada ponovo spoznajete da imate tu neku potisnutu ljutnju koja se ispolji u vidu mamićeg besa. Znači što mama ume da bude besna, to niko ne ume da bude besan. Pogotovo mama koja je bila dobra devojčica pa nije smela nikada kad je bila mala da bude besna i onda sad dobije dete i onda sad u fazonu sve što je potiskivano kao da je neko digao poklopac na ekspres loncu, shit show. Ako je to neka potisnuta tuga, ako nam nije bilo dozvoljeno da budemo tužni, ako se nije blagonaklono gledalo na neko to kmezavljenje, ako se nije blagonaklono, ako smo razvili uverenje da nismo prihvaćeni, ako ne uradimo sve najbolje moguće. Znači, sve te neke aspekte ličnosti uopšte nije ideja sada kada ih spoznamo da ih kao odsečemo od sebe, nego baš suprotno, baš da ih prihvatimo. I metafora koju sam krenula vam kažem je da im zamislite
svakom od tih delova, kako koji nailazi, da im zamislite mesto u autobusu, ko neki mali autobusić, minivan, kombi, šta god, i svakom od tih delova date mesto u autobusu i kažeš ne teram te, ti si dalje deo mene, ne možeš da odeš, u krajnjoj liniji stvarno ne možeš i ne treba, idemo mi zajedno, ali hoću da ovaj deo mene, ovaj odrasli deo mene koji ume da umiri sve ove ostale, on će da vozi. I negde mi je to prelepa metafora gde znači ne idemo protiv sebe, ne idemo u neko samosažaljevanje, ne idemo u ulogu žrtve, ne idemo u kud mi propadoše ove silne godine, zašto nisam ovo što sada saznajem znala pre 5, pre 10, pre 15 godina, nego idemo u jedno prihvatanje stvari takvima kakve jesu, u prihvatanju sebe takvim kakve jesmo, u prihvatanju svih delova sebe, jedno po jedno, da damo sebi vremena, da damo sebi tog saosećanja, tog razumevanja i da sve to lepo popakujemo u autobus i da sednemo za volan, da ovaj odrasli deo nas preuzme kormilo. Jer šta se dešava? Dok god mi te delove ne osvestimo, oni se laktaju i preuzimaju volan. I to je to je ta situacija kada vi upadnete u neki trigger, kada kažete jače od mene, to znači da je za volan seo neki taj vaš nesvesni deo i vozi. I onda ta ljutinja koja je bila potisnuta je u fazonu ja ću sad, razumeš, mislim, totalno sad malo oduh u karikiranje sa metaforom, ali baš je negde u tome trik spoznati da mi imamo sve te delove u sebi, da je to potpuno normalno i da vidimo sad šta ćemo s njima. Jedan od ta 3 glavna, kako ih delimo u svesnom roditeljstvu, je to unutrašnje dete. I to je taj deo nas koji je ostao nekako zarobljen u prostoru i vremenu, u nekoj razvojnoj fazi koju nismo prosto prošli do kraja. Znači, sad to može da bude za razne ljude razna razvojna faza, za razne ljude može da bude razni neki osjećaj, neko različito uverenje, znači to su sad baš onako varijacije na temu, ali ono što u coaching praksi se jasno vidi, znači prosto se iz rečenica, iz emocije, iz bespomoćnosti, iz tih nekih baš onako karakteristično dečjih karakteristika, vidi kada je neko u stanju deteta, kada iz njega prosto izbija i progovara taj deo. I kako se sa njim radi? Radi se upravo ovo što sam rekla, da mi ga na neki način zapravo vidimo i prihvatamo i dajemo mu sve to što mu je bilo potrebno da nastavi taj razvoj svoj dečiji, a što nije dobilo. I tu u tom potraživanju u kome se zaglavilo, sada ga odglavljujemo time što mu dajemo to što mu je bilo potrebno. Jer ne znam koliko ste upoznati sa konceptom, mislim, ta naša dečja potraživanja, ako mi imamo utisak da nismo dobili dovoljno ljubavi, nečega, potvrde, pohvale, prihvatanja, mi prosto idemo kroz život ponavljajući te obrasce i tražići sve te iste stvari koje nismo dobili. I kao sledeća komponenta ličnosti oko tog unutrašnjeg deteta, da bismo se zaštitili, jer mali takvi zbunjeni i nesposobni za život, potrebno nam je neki mehanizam da nas zaštiti i da nas dovede do odraslog doba, onda razvijemo taj ego. To je taj sad u različitim pravcima se različito zove, u svesnom roditeljstvu ego je, ajde kažemo, jedan zajednički imenilac za sve mehanizme odbrane koje razvijamo i za to neko lažno ja.
Jer taj mehanizam koji se upali sad, na primjer, ako sam se ja osjećala da nisam dovoljno dobra, ja ću da razvijem moj ego će da me bukvalno na neki način tera da sve uradim dobro, što bolje, da bih umirila taj osjećaj unutrašnjeg deteta da nisam dovoljno dobra. I to je mehanizam mnogih uspešnih ljudi. I to je mehanizam mnogih finansijski uspešnih i bogatih ljudi koji jure na sledeću stepenicu, umirujući taj osjećaj, ali bežeći od njega. I dok god mi bežimo od nekog osjećaja, on nas juri, on se još više jadan bori. Da ga vidimo, da ga čujemo, jer nikada nije ni bila poenta u tome da treba nešto da dokažemo. Poenta je bila u tome da budemo prihvaćeni i voljeni takve kakve jesmo. I dok god mi zadovoljavamo potrebu ega da se dokazuje, a ne vidimo šta je ispod, šta je potreba unutrašnjeg deteta i šta njemu treba, mi zapravo sve vreme trčimo u pogrešnom pravcu. I da je zapravo rešenje stati i okrenuti se unazad i pogledati u sebe i zapitati se šta je meni zaista potrebno, šta ja ovim svojom jurnjavom pokušavam da ujurim i da li je to nešto što ja sebi mogu da obezbedim, mogu sebi da dam. I vrlo često je odgovor da, zato što ako malo bolje razmislimo, te naše dečje, ljudske potrebe su vrlo često vrlo jednostavne i svode se na potrebu da budemo viđeni, da budemo prihvaćeni, da budemo voljeni. I ako je to nešto što možete sebi da date, onda i ova potreba da svoju vrednost dokazujem kroz uspehe i postignuća će jednostavno prirodno da splasne. I to je zapravo game changer u celoj priči, zato što posle x decenija shvatiš da si bio na pogrešnom tragu, ali sam zato i počela ovo izlaganje sa konstatacijom da u tome nema ništa loše i da to treba i da prihvatimo kao deo naše priče, naše sudbine, naše šta god, nazovi ga kako ga nazoveš, ali to sam isto spominjala neko od prethodnih večeri da je zapravo velika patnja i u otporu. Znači, velika patnja je i kada krenemo da otkrivamo neke od ovih stvari i onda se borimo, onda nam je teško da ih prihvatimo, da su takve kakve jesu, a zapravo kada prestanemo da se opiramo realnosti, onda otvaramo zapravo jedan mnogo veći arsenal alata koje možemo da upotrebimo da pomognemo sebi. I meni je sve to prelepo, mislim, ne kažem da je lako, stvarno nije uvek lako, svašta tu ispliva, ali je baš oslobađajuće u onom trenutku kad shvatiš da stvarno je sve u tvojim rukama. I da, mislim, ja sam se sama dosta dugo vrtela, dok nisam saznala neke ove stvari, sam se vrtela u tom limbu da ja sad intelektualno znam da su sve dečije emocije, treba da se prihvate, da budem njihova sigurna luka kad prolaze kroz tantrum, ali mislim, bukvalno to je moja rečenica, ali ja ne mogu, zato što su mene prale te moje emocije s kojima ja nisam znala šta se radi, kako se radi, dok nisam ukapirala ovaj deo da je zapravo aktivirano to moje unutrašnje dete koje ima neke svoje nezadovoljene potrebe i bukvalno na neki način nemam 3 dece, imam 4 dece. Bukvalno, eto, neka vam to bude neka mantra, znači ako imate 1 dete da kažete sebi nemam 1 dete, imam 2 dece, ako imate 2 dece kažete nemam 2 dece, imam 3 dece, ja za sebe kažem nemam 3 dece, imam 4 dece, zato što je potrebno uvrstiti to vaše unutrašnje dete kao još jednog člana domaćinstva o kome je potrebno da brinemo.
koga je potrebno da vidimo, da čujemo i da mu budemo onaj roditelj kakav mu je bio potreban. Znači, bukvalno sve ono što je potrebno vašem detetu, što pročitate u knjizi, čujete u nekom dobrom podcastu, na edukaciji, svu tu teoriju, kada primenjujete u praksi, ne primenjujete samo na svom detetu, primenjujete na sebi, odnosno tom svom unutrašnjem detetu i znači time te svoje delove mirite na neki način, zato što će onda unutrašnje dete kada vidi da postoji ovaj odrasli deo nas koji je preuzeo kontrolu, koji je seo za taj volan, onda će ono i da se umiri i neće toliko da divlja i onda ni ego neće imati toliko šta da radi. Znači, to je moja neka generalna preporuka da se ne bori i ne rave sa tim mehanizmima odbrane, zato što mehanizmi odbrane rade svoj posao da bi zaštitili to svoje unutrašnje dete. I onda mi zapravo sada kada aktiviramo tu treću odraslu komponentu ličnosti, ako se pobrinemo za unutrašnje dete, mi onda ego ostavljamo bez posla. I to je negde onako strategija, da kažemo, kako možemo da uđemo u taj proces, to se na engleskom kaže reparenting, ne znam, srpska bi bila samoroditeljstvo, samoroditeljovanje, ne znam, ali da, to je negde moja preporuka i topao savet da probate da stvari gledate na taj način, jer radi. Eto, ne znam šta drugo da vam kažem. Ako mi je potrebna pomoć, tu sam, pišite mi, javite se, konsultacije su besplatne, to ja mislim da već znate, ali možda je to ako se neko prvi put susreće sa mojim sadržajem, dobrodošli, ja sam Sonja, coach svesnog roditeljstva sa Instituta doktorke Šafali i autorka programa Dovoljno dobra mama. Znači, ja radim taj coaching svesnog roditeljstva gde upravo radimo na ovakvim temama. Program je grupni i traje 8 nedelja, počinje 24. januara, tako da svako ko želi da nauči kako da bude roditelj svog unutrašnjem detetu, neka se javi i radimo na tome. Dragoslova nam je upravo pristigla, ali ja sam sad na samom kraju, tako da bih voljela da te pozovem jedan od narednih večeri se čujemo da nam gostuješ na ovim live-ovima. Tako da eto, za večeras je to. Puno vas pozdravljam, puno vam hvala svima koji ste bili uživo i hvala svima koji će gledati naknadno i ova isto ide na YouTube da bude lakše da može da se gleda iz delova i to je to, ja mislim da sam sve rekla što sam htjela, ako nisam reći ću vam sutra svakako, tako da eto, hvala puno, čujemo se, ćao!